Veliki pozdrav svima ljudi. U narednim danima vidit ćete vlogove iz Zakynthos. Vidit ćete vlogove iz Zakynthos. Evo krenuli smo. Krenuli smo, kiša na putu. Trenutno je ponoći 14. Krenuli smo na aerodrom u Veneciju. Idemo ka Zakynthos. Look our private driver. Ovo je moj prvi put da letim s avionom, znači valjda ćemo... A tu što ti da nikom nije briga? Valjda ćemo jebote preživjeti do Grčka. Šta ima dečki, idemo na put. Trenutno je 1 sat i 32 minute. Evo nas, došli smo malo u McDonald's. Čuje, je dobar. Daj ovo kupljeni, evo te, a? Daj, fokusiraj kameru, sam. Radi ovo. Evo. Aha, Mac ne radi. Nema veze. Minimum. Kaže... Došli smo u McDonald's. Sat i pol do Venecije. Snimat ćemo aerodrom. Mi ćemo se načekati. Ma da, lagana priča. Da. Nemoj grdo govori, da te ne čuje. Da dečki, tu smo s Simonom i sad smo spremni. Glava mi je bubanj. Majmuni u glavi. Sviraju. Znači mi sada, na putu za Grčku i dalje ne znamo u kojem smo apartmanu i di je uopće Zakynthos. Tako da... Da li ćemo uopće sletiti, to je pitanje. To je solidno. A kafe i djeva. Ti se išao, a? Da. Samo za Grčku. Samo za Grčku. Još malo smo na aerodromu. Evo sad čekamo da nas ljudi pokupe, došli smo napokon. 333. to naš! To je naš! Svekaj. Pijano, na prvi kat. Na prvi kat. Si. Ne rade. Malo za vlog, skenirali smo karte. Di da ovo stavim? Mi treba ovo više. Prošli smo check-in. Ja sam da vidio do 200 kuna da Luka gleda kroz to. Jesmo spremni. Najbolje samo za nas. Ne. Pa ja bi gledao kako se prolazi Grčki. Ajmo! Meni prođu ti bebe. Prozor ovaj. A ja jakna, ruksa i kapu. Evo nas, sjeli smo u avion. Valjda bumo preživjeli. Having crew boarding completed, correct to boarding. Here we go. Dobro jutro ljudi, malo smo spavali, evo, uskoro slećemo na Zakynthos. Sletjeli, poljubi zemlju po kojoj hodaš.
Evo nas na aerodromu na Zakintosu. Za 2 eura. Bilo bi. A mi smo ovdje. Ja, mi smo A tu dobro, sad. možemo reći Mi smo ovdje tu. imamo ovako. I mi smo trebali kapiš tu dole. I onda iz 2 eura možeš i... tu ti je taj Zakintos tamo, gdje su oni govorili. Vidi, Da, a to možemo Gdje slike. mi živimo? tu, u Laganas. Tu je taj Lagan. A tu ćemo ići. Na onaj Shipwreck Beach. Evo ljudi, našli smo prijevoz do našeg smještaja. Ovo je ženska. Evo nas u apartmanu. Mislim, nismo još u apartmanu, stigli smo tu. Erik, kako je? Odlično. Idemo se odmorit malo. Poslije vas se javlja, mi ćemo na neku plažicu i tako. Ljudi, raspakirali smo se, idemo do trgovine po neke... Prva šetnja u Grčkoj. Dobra je voda. Evo idemo do trgovine sada. Pare neko roči, trav. Koliko je tu? Ne znam, pašće mi sve jebe. Bro, say hello to Croatia. Hello! Ljudi moji, u Grčkoj smo, radimo za jest paštu s tunom jer nemamo za niš bolje. Evo nas, čekamo paštu s tunom jer smo gladni od cijelog dana. Ej, daj vani, dole vrh. Haslo je mu jako dobar food. Štedi na vrh i neće ostati za drugu paštu. Ljudi, idemo na more, ekipa, idemo na plažu, malo se okupat, Koktel bar. malo picigina. Special 9. A koktela možemo se ne varati. Evo, to ću Open od to 8. ću vas ja večeras, koji išao danas na more, ja ću vas poštati s pijačom. Daj ne sedi, ajde, ja ću vas počastiti. Ne, ja ću. Ćemo i tu odmah na početku. Luka i kući pat. Da, pa to. Da li smuši tamo u tu Ada. Ljudi, to je to za ovaj dan. Vidimo se sutra u novom danu. Nije nešto,